nas govara, a ću reći ono što imam da ti kažem u lice i to mislim i stojim iza toga i to je to, a ne nego to, to izvlačenje folije, motanje, ja mislim, znači, previše muka me, jedva čekam dan kad ću izaći, ako treba sutra, izaći ću odavde kao iskrena osoba radije nego kao folirant, lažov, šlihtara i tako dalje i tako dalje. Tako da, prvo sam mislila da navedem Žižu, ali Žiža, žena ima, koliko već, 88, 89 godina, imam ja baku, pa za moju baku, imala sam prabaku koja je bila skoro ista kao i ona, ljudi, ona se ponovno, ona je bukvalno kao dete, znači ona, i da se to što, ne pričam za situaciju sa Filipom, mene to ne interesuje, njeno pravo da laže, da počne da hoće, što se tiče mene, naš odnos koji je bio, po meni je to bilo foliranje, tako da neću ni nju da ne bude da je napadem jer je favorit, Saška, molim te, pa neću da napadam Kiju jer je favorit, tako da neću ni Kiju, ja ću navesti Anu Korać, da je folirant, zato što po meni je folirant, taj njen osmeh koji je lep, jeste lepo, ne lepa, taj njen osmeh koji se smeje tako sam,